horizont koji bi da rastrgnu. Kreće se iz početka. Neki šaljivdžija stalno pomera startnu poziciju. Uzmem tako i raspadnem se na kauču. Čovek na letnjoj terasi pijucka bevandu i puca iz puške na svoju ženu. Diktatura fragmenata. Nema čuđenja, nego iznova. Počiva puška, zveckanje leda u smeđoj tekućini. Lepo lice išarano užasom. Pred ukočenim pogledom ludaka smenjuju se pucnji i vrisci. Mislio sam da stavim krv kako otiče u slivnik, ali sam odustao. Krvožedne krize identiteta nadiru u hordama. Odrastanje kao smola na prstima. 10 stihova iznad piše diktatura fragmenata. To je to. Dugme sa znakom pitanja se zaglavilo.